naši vršnjaci gledaju kako mi izgledamo, pogotovo devojke. Da li biste nam dali fiskalni račun? Ovo je smer saobraćajno-transportni tehničar, u prevodu otpravnih vozova. Mojka, puštati mi za živu glavu. Gledaj sad, jesi spremna? Pustit ću prste na čovjek će se zaustaviti iznad stola. Počinje novi čas. Kad zazvoni, nedelja, 10:30, RTV 1.